collection. Govoriti o slikama Miroslava Bojića znači ne govoriti samo o njihovom sjaju neposrednoj vrednosti, već i o vlasti koja godinama nije dozvoljavala takvom slikaru da izlaže, jer je njegov pokojni otac navodno narodni neprijatelj. Ovo nije politički miting. Druže akademiče, kako vi komentarišete sve ovo? Umetnost i politička propaganda ne mogu ići zajedno. I ove slike na svoj način govore o večnoj borbi za slobodu umetnosti, za slobodu čovjeka. One su izazov dogmatskom i totalitarnom konceptu. Ako je mladi slikar hteo reklamu, ovo je pogrešan način. Ali on ima već dosta godina. U tome ne vidim ništa neobično. Zašto u svemu tražiti nekakav, jeli, politički podtekst? Uostalom, za svoju prvu samostalnu izložbu dobio je najcenjeniju, najpoznatiju galeriju u gradu. U čemu i gde onda, jeli, tu njegova ugroženost? Margarice Marije, imali ste pravo. Izložba je sjajna. Čestitam, druže Miroslava. Eto, vidite da prava umetnost ne može ništa zaustaviti i da za pravu umetnost nikada nije kasno. Čestitam i vama, drugarice Marija. Vaše reči su veliko ohrabrenje za sve umetnike ove zemlje. Jer kada takve reči izgovori član izvršnog komiteta, supruga sekretara CK i ministar za kulturu, onda je to neporecivi znak da je naša umjetnost slobodna i autohtona. Naša zemlja, primjer progresivne demokratije i napretka. Hajde da pogledamo izložbu. I sve je to slušala drugarica Marija. Mogu vam reći, drugarica ministarka bila je pijana od oduševljenja. I radosno se osmehivala. Bog te jebola. A i akademik Branko? On je, na kraju da izvinete na izrazu, prosrao se od poltronerije. Poludeo od nekog navodnog velikog oduševljenja. A meni je poslao dopis u kome traži da se obustavi ustupanje galerije, tako eminentne galerije, tom samozvanom slikaru i disidentu. A ona je pesnik. Kvazi pesnik. Bravo. Kvazi pesnik. I on se raspreda, jel? On je napao vlast, sistem, ukratko socijalizam. A da li je pravio aluzije na račun druga Tita? Veoma lukavo, ali jasno. Jeboga, otac Četički. Napravi jednu belešku. Pa ćemo poslati njenom mužu. A ja ću napraviti opštveno izvrstaj za Udbu. Bez brige. Mada bih. Najradije sve to rekao drugu Titu, kad bi mogo da dođem do njega. Neka zna šta mu se radi iza leđa. Šak, mat. Ovo je ona što ti voliš. Druga Pavla još nema. Čini mi se da je rekao da će doći u pet. Ne brini ti, neće on propustiti lov. Ovo je redak dan kad ima toliko slobodnog vremena. Ja sam i dobro razumela sinoć da idete u Borovo. I sam sam bio iznenađen. Nikada me tako hitno nije zvao u lov. Obično smo se dogovarali nekoliko dana unapred. Možda je drug Tito otišao da se odmara, pa je drugu Pavlu iznenada pripalo slobodno vreme. Ali šta sam ja danas sastanaka morao da otkažem i to sve navrat namest? Kako ja imam težak dan danas, imam
novi cenovnik o otkupu slika, komisiju za penzije istaknutih umetnika, stanje u pozorištima i pite Boga šta se još ne. A da, i u pet treba da pogledam nove Miroslavljeve slike, spreme drugu izložbu. Već? Ohrabrio se posle onakvog uspeha. Kaže, ne osjeća se više strancem u rođenoj zemlji. A prošla je godina dana od njegove prve izložbe. Zar je već prošla godina dana? Kao što vidiš, jeste. Tada sam dobio ono glupo pismo. Pusti to moment. Kada već nisi hteo da pokreneš pitanje ovlašćenja i zloupotreba službenika bezbednosti. Pa rekao sam Pavlu, znaš. I on je rekao da će da im počupa uši i na tome se završio. A svuda ima veći katolika od pape. I u svim sistemima i svim krajevima. Ali čini mi se da smo mi u Beogradu rekorderi po tim pravodarnim mizovcima. Sve se okomilo na Beogradu, dobro i loše. I šta se su sužiti? Idem. Verovatno ću se vratiti pre zore. Pilule si? U torbi. Jedmini Marija, čuvat ćemo ga. Za pola sata pošaljite kola. Da, ispred moje kuće. Tačno. Hvala. Izvolite, drugovi, šta vam treba? Tražimo drugaricu Mariju. Ja sam, zašto? Trebate hitno da pođete sa nama. Gde da pođem sa vama? Šta je za vama, drugovi? Znate li vi ko sam ja? Ko je moj muž? Znamo, veoma dobro znamo, drugarice Marija. Ali sa najvišeg mesta je najavljeno i naređeno da odmah pođete sa nama. Ponesite ono što vam je najpotrebnije, tašnu i ostale ženske sitnice. Momci, bolje bi bilo da ne učestvujete u toj šali. Ja se neću naljutiti, ali možda neko hoće. Nikakva šala nije u pitanju. Drugarice Marija, mi smo iz posebnog odaljenja službe bezbednosti. Naredba je neopoziva. I molim vas da pođete sa nama. A šta ako ne pođem, ako neću? Drugarice Marija, mi vas veoma poštujemo, i vas i vašeg muža, vi ste naši rukovodioci, ali imamo ovlašćenja da upotrijebimo silu. Nemojte nas na to primoravati. Pre 10 minuta je drug Pavle krenuo sa mojim mužem u lov. Znate li vi to? Naravno da znamo, drugarice Marija, i molimo vas da pođete sa nama. Nemamo više vremena. Pa da pođem. Ako nemamo više vremena, možda bude zabavno. Zaboravila sam da javim garaži da ne šalju kola. Mi ćemo javiti. Izvolite, drugarice Marije. Thank you.
Dobojim se cigarete i upaljač, neka ovdje neki da bi daći novac. Ovdje imate sve. Pogledajte malo bolje, drugarice Marija. Nadam se da nećete praviti nikakve gluposti. Kakve gluposti? Šta pričate, čoveče? Uvereni smo, drugarice Marija, da ćete se ponašati kao pravi komunista! Ti si, čoveče, blesav ili si pijan? Na stolu imate kafu, šećer, čaj, cigarete. A znate da sam skoro prešao tijentu? Kroz ova vrata dobijat ćete 3 obroka dnevno. Bezdenja. Drugarica Marija. Zašto ne pozovete na kućni broj? Vi ste dobri prijatelji, neće me zameriti. Zvao sam. Niko se ne javlja, uglavnom. Ponekad se slušalica podigne i čim izgovori moje ili njeno ime, neko je zalupi sa treskom. Od prije 2 dana kao da se namjerno prekida veza. Čudno? Ništa nije čudno. Kako to mislite? Ja govorim tebi, a mislim i ti meni. Nisi od izdajničkog svoja. Pomogu, profesore, šta to govorite? Ti govoriš francuski jezik? Da. Počitaj ove isečke. Iz London Times, ali na komentaru su glasi. Jeben. Izvinite, profesore, molim se. Nisu više saglasa. Ne, pa... Ovo je zaista neverovatno. Uzbuđen sam i radostan, eto. Zašto radostan? Zato što su počeli se tamare među sobom. To izgleda jedini način da nas oslobode svoje tiranije i diktature. Preteruješ kao jednostavno. Nisi bio. Znam, nisam bio u SSR-u, nisam bio u Bugarskoj, u Rumuniji, u Poljskoj, ali... I nisam vidio šta je pravi bolševizam, ali ova naša bolševička opereta dovoljno je stupidna i u toj svojoj stupidnosti surova. Ko zna da li smo zaslužili nešto bolje? Da li možemo da ostvarimo nešto bolje? Vi sad govorite kao da je vaše članstvo u partiji vaše pravo uverenje, profesor. Ne, ja više nemam nikakve uverenja, ni levih, ni desnih. Ovdje je sve to da izvineš golo sranje. Odnosno, uvijek se u to pretvori. Strašno to što većina naših intelektualaca, naučnika, umetnika, što većina od njih... Su kameleoni, jel da? Ili kako je sad to moderno reći, ketmani? Ili kako to tvoja generacija kaže, matore, gmizove, čangrizove, pizde? A nisam baš to htio da kažem. Ne. Slobodno reći baš to u pravu. Čega se vi plašite? Njih. I svega što oni nose i što će tek doneti. A hvala Bogu, ja to neću doživjeti. Ne, ili hoću, ali u nekom jednom staračkom domu ili u ludnici. A šta moja generacija da radi? Na kraju krajeva radi se isto što i moja. Samo... Mlade hulje opasnije su strašnije i efikasnije od starih. Ne razumem. Stare hulje počinju da muče hemeroidi, gastritis, srce, pritisak, prostata,
gubitak čula, laka senilija. Teško su pokretljiva, smrt je sve izvesnija. A pred najavom, pred očiglednom najavom smrti, svi postaju malo pametniji, manje radikalni, odnosno manje bezobzirni. I ponekad se zbog svega toga ko stari hulja pojavi i griža savesti, počinju čak i Boga da traži umjesto Marksa, Lenina i Tita. E, a mlade hulje, mlade hulje. Što je s njima? Oni su jednostavno nezadrženi. Mladi, lepi, zdravi, ambiciozni, puni energije. Intimno ne veruju ni u šta i ni u koga. Osim u ličnu korist. A prave se da veruju u sve šta treba i u svakoga u koga zvanično treba vjerovati. Dok su starci za koje oni rade kao šefovi kabineta, nosači, aktentačni, pisači, govara, dok su ovi bili malo u ratu, napredovali ili bežali sasvim svejedno, e, oni su prvo išli na omladinske akcije. Naravno, kao štablije, a onda su se ubacili u blizinu staraca. I boli ih za sve. I prodaće svako. Nije baš tako, profesore. Ja nisam ušao u partiju i neću nikad. Da. I bit ćeš asistent, dok ja ne odem u penziju. Poslije će meni da dodale nacionalnu penziju, a ti nećeš biti izabran za docent. Ja to i ne očekujem i ne tražim, profesore. A ja to ne proličim, ja to znam. Vidiš, posle rata išao sam sa desetkašima. Voleo njihovu borbu. Divio se grolu, prodavao njegovu demokratiju. Dobijali smo batine, a ja sam dopao iz zatvora. I posle nekoliko dana saslušanja i šamaranja, kad sam priznao da radim za sve neprijateljske obaveštene službe svijeta, dođe moj otac i ujak. A ujak deše proborac i visoki oficir OZNE. Izvedo sam iz zatvora. Ujak reče nekom mračniku koji me dotle saslušavao i čekica ogromnom pesnicom u potiljak. Podsepa sve što je potpisao da ti se ja ne najebe majke. Odvedo sam u kafanu. Ujak mi reče, ili ti lud, glup ili ti stvarno misli da si heroj? Pa mi od takvih heroja začas napravimo magarca, izdajnika. Šta je bilo posle? Šta mi je otac rekao? Kaže, Bane, Bane, što se zamlačuješ, Bane? Oni nikada neće pustiti vlast. Slušaj, matorog, reče ujak. Jeste da je advokatska uštva. Jeste da čita onog Slobodana Jovanovića kao Bibliju, jer je pametan čovjek, sve je shvatio. Nećemo dozvoliti da nam obesni i ukranjeni beogradski gospodičići uzmu ono što smo po cenu smrti izborili protiv Nemaca i izdajnika. Jasno. Jasno, rekao. Uči i radi svoj posao. Definitivno zaključi ujak. I onda? Onda sam ušao u skoj. Zatim brzo u partiju. Bio sam odličan na diplomskom. Dobro, ne baš kao moji idoli, ali odličan. Posle doktorata objavio sam neke važne knjige o slikarstvu i umjetnosti 18. veka u Evropi i u nas. Dobio nagrade, skoro sve. Ne, tačnije sve. I postao akademik cenjen i povernik. Vidio si kako mi se ljubazno javljaju dežurni vaši cinkarči. A vaši uzori? Šta je sa vašim uzorima, profesore? Malo profesori u gimnaziji, malo bez posla. Neki su otišli u Nemačku, a jedan radi u butiku za ženski veš. To onaj što je onako sjajno pisao o freskama Sopoćana. Još bolje o vizantijskoj umjetnosti. Baš naj. E, profesore. I kako se vi osjećate posle svega toga? Bedno. A ne, nisam zucno, ne. Baljezgam sentimentalno o njima. Po kafanama sa ljudima za koje pretpostavljam da me neće prijaviti. Ali se ne prezirati. Da.
Mala kazna, nikakva, ali je to tako. Mene smiruje. Zavarao vas. I te kako vas zavarao. Tačno. Ali tvoja generacija u konvertitstvu neće biti tako benigna kao moja. Slutim to. Šta kažete na sve ovo što se dešava, drugarici Marije? Pa, pročita si, jer vidiš šta... Šta piše engleska i francuska štampa. Da, pročitao sam. Počeo je jedan njihov obračun preko jedne njihove žene. Valjda su u pravu. Opet skoro ništa niste pojeli. Ostalo mi je malo još cigareta, možeš da mi doneseš. Mnogo pušite, to nije dobro za zdravlje. Ali doneću vam. I pitaj gazda da li mogu da dobiju neke novine ili neku knjigu da čitam. Pitaću, samo što ja ne poznajem nikakve moje gazde. I dokle će da me drže ovde? Drugarice, ja sam vama 100 puta rekao da ja ništa ne znam. Radim u gostiteljstvu. Čijem? Društvenom. Malina me da se blesaviš, te sjagam bezbednosti. Pa ako vi tako mislite? Pa ne mislim ja, ja znam. Reci mi da sam. Pa čini mi se na radničkoj karabrumi. Dobro, kako to da ne čujem ovde niko da prođe, nema ni kučeta, ni mačeta, sam ja sama ovde. To ja već ne znam. A šta kažu u kujni, ale, kuarice, konobari? U kujni? U kakvoj kujni? Rekao si da radiš u ugostiteljstvu. A to... Ah, su te izdresirali! Pa doviđenja, drugarice Marija, doniću vam cigaretu. Za 18 dana ovde ne živa i mrtva. 19. Jesi brojao ili ti rekli? Ajte, ajte, drugarice Marija, doviđenja, doniću vam puno cigareta, puno. Neka uđe. Bravo, stari ratni druže. Bravo. Kako si? Kako? Kako se može, odnosno kako se mora. Ali uglavnom dobro, dobro. A što mi se obraćaš tako zvanično? Šta ti je mrki? Sere. Ja sam stari komunist. U ostalom kao i ti. I... Poštujem partijsku hijerarhiju, partijsku disciplinu, a ti si moj partijski sekretar. E pa lepo, mrki. Kaži onda svome sekretaru, gde mu je žena Marija, devojačko prezime Kerečkov, tvoja i njegova ratna drugarica. Za ime Boga. Pa za ime Boga, druže, jasni. Pa zašto to mene pitaš? Ti si njegov pomoćnik. Bio. I ostao. Nemoj mene da lažeš. Ti vodiš unutrašnji poslove, a ne onaj svinavko što se slika preko novina. Ajde, ne izvrdavaj, niko kaže gde je Marija, ko je odveo, gde i zašto. Ne znam. Nećeš da kažeš. I ne smeš. Ni svom komandantu. I moj borče, jebote komandant. Zaista, zaista ne znam. Uostalom, zašto ne odeš kod druga Tita i ne pitaš njega? Znaš, ti je vrlo dobro uštvo od mrkog zašto. I belešku si pisao gde treba. I još ti se pijance rekao, pandrknu jasni. Zaista ne znam, druže sekretare. I nikakvu belešku ja nisam pisao.
vas i drugaricu Mariju izuzetno poštujem. Ne upetljavaj se, hrabri moj dobri Borče. Idi. I neka ti je Bogom prosto. Zaista mi je žao. S Bogom. Prava reč. S Bogom. Donao sam vam 10 boksova. Novine i knjige nisam. Kažu, u biblioteci nema ništa, sve na čitanju. A novine su sve rasprodate, jel? Pa valjda, ne znam vam ja to, drugarice Marija, što me mučite? 10 boksova, pa koliko oni misle da ja onda još trunem? Ne znam vam ja to, drugarice Marija. Ili ti to još ne vlasti? Ko bi drugi bio bog s vama, drugarice Marija? Jesi ti siguran? Sasvim sam siguran. Evo, baš su jutro sjavili da je sinoć na Brionima primio nekog kukulepea iz Afrike, a da će danas u Kranju da primi nekog babu, alibabu ili tako nešto. A moj muž, je li smenjen? Nisam čuo. Šta to znači, nisi čuo? Znači da nisam čuo. A drug Pavle? Šta je s vama, drugarica Marija? Znači, svi su na svojim mestima. Na sreću svih naroda i narodnosti socijalističke Jugoslavije. Veliki si ti, šeret. Odakle si ti? Tu sam iz Kujine. Običan pomoćnik Jelmera. Skoro si me nasmeo, hvala ti. Nema na čemu. Doviđenje, drugarice Marija. Spremite se brzo, drugarice Marije. Spremna sam, mogu odmah da pođem. A kuda idemo? Vidjet ćete. Se konačno sreli. Objasnite mi o čemu se radi i šta sve ovo zapravo znači ako još ima stida u vama i ako ste još uvek pravi komunisti. Marija, molim te, smiri se. Evo, svi smo tu. Mislim, sok je tu, kafa. Okrepi se. Lako je tebi, Mrki, da budeš tako učtiv i hladnokrvan. Ti nisi prošla sve što sam ja prošla. Ajde, objasni mi ti zašto. Druga Mrki, znaje se da si ti prijatelj isto drugarka Marija, isto drugar od sekretar.
Znam, ali ja sam zato i tražio da ne budem član ove komisije. Ali drugarite, bar zato da dosakaže tvoje to prisustvo. I od tebe se očekuva najgolema, najveća odgovornost. Čekajte, kakva komisija? Hoće li neko da mi objasni o čemu se ovdje zapravo radi? Drugarka Marija, objasni prvo ti nama ovo, a potom Mijeki ti objasni me sve drugo. Šta je ovo? Imena naših uglednih umetnika, naučnika, akademika, profesora univerziteta. Pa šta tu ima da se objašnjava? Pogledaj na desna strana. Dobro pogledaj i pročitaj. Dobio stan, dobio stipendiju. Stipendiju za prikupljanje građe za doktorsku disertaciju. Četvorosobni stan, trosobni, dvojposobni. Primetba, iako je neoženjen. Stipendija za upoznavanje pozorišnih zbivanja u Francuskoj, Engleskoj i Zapadnoj Nemačkoj. Stan, stipendija, materijalna potpora za otvaranje prve samostalne izložbe, otkupljeno mu 10 slika po najvišoj ceni, primetba mimo pravilnika i... Šta je to tako strašno, neobično i nepoznato? A da li si pročitala da si te stanovi, stipendiji i ostali privilegiji i podeli republički sekretar za kulturu? Naša ta... kulturna ministerka. Izvini, a ko će drugi ako je o kulturi reč? A da li si izbrojila koliko ima imena na vajni umetnici i naučnici na toj spisak? Što ti hoćeš zapravo od mene? I što je tako koluta s očima? I znaš ti ko sam ja? I ko je moj muž? I ako ti se broj sam? Na toj spisak ima 128 imena na vajni te naučnici i umetnici. Nisu to nikakvi vajni, već pravi i jedini koje imamo. 128 tvojite pravi ljubovnici, da ne kažem pološa reč. 128 češatori, rasipnici na društveni sredstva koje si ti nemilice bacala da bi zadovoli svojite nimfomanski sklonosti. Si lud! I ti ćeš odgovarati za ovo! Te ćeš odgovarati za ovo! Ja sam... veći i stariji komunista od tebe, ja sam prvoborac! Dok sam se ja lomatala po gorama, ti si studirao u Sofiji! Džubre jedno, bugaraško! Marija! Drugarka Marija, te upozoravam da ne vređaš druga nacija. To je već je krivična odgovornost. Ja sam govorila o tebi, a ne o makedonskoj ili bilo kojoj drugoj naciji. Jer su meni nacije sve iste, bez obzira o kojoj je reč. Ali ipak najviše ih sakaš Srbite. Su najviše Srbi spijaše od državni troši. Koji ti dozvoli da gi troši državni te pari na svoj te patološki klimakterični druže riste? Sad ja protestujem. Bole bi bilo da pomogneš u rasvetljavanju na ovaj skandal nego što protestuješ. Znam, ali... Nema tu ali. Ja sam predsedatel na komisija, a ti ima da rabotiš kako ja ti kažem. I da nema ti vam više prazna slama. Druga kamarija, kje potpišeš ovaj dokument na koji piše da je ovo spisak od tvojite ljubovnici i da si njima, isključivo njima, a radi svojite nastrani zadovoljstva davala društveni od novac. Kada to potpišeš, kje otideš vo drugata soba, a mi je kje donese me odluka o tvojata odgovornost i adekvatna kazna. Neću ništa da potpišem. I hoću da vidim svoga muža i tražim prijem kod druga Tita. Ti ne si dostojna da gospodnuvaš ime to na druga rod Tito. A kamo li da on te primi? Ti ne si dostojna ni za svojot maš, prav komunist, pošten rabotnik. Ti kulačka kerko, što iz moda beže komunist i iz moda si otide vo partizani da se ga kako doktor na umetnost od svojot maš, prav komunist, pošten rabotnik praviš sprdja. I kako vika belgarskite magupi, praviš irvas od nego. Irvas. Tonko rogovi si mu nabila. Džubre jedno bezobrazno. A vi nazovi drugovi. Slušate kako ovo fašističko džubre priča ove gadosti. Sada si pretvorila, Marija. Ne razgovara se tako sa predsjednikom Savezne partijske komisije. A po tebi se tako razgovara sa članom izvršnog komiteta i sekretarom za kulturu. A što može da se očekuva
kakav rečnik i kakvo ponašanje od osoba koja je tako izbrukala naša ta partija i naš od revolucionarni moral. Hajde, kaži ti, druga Brki, kaži. Izgleda ništa drugo. Jel to ti govoriš ili neko iz tebe, prijatelju Mrki? Dosta prenemaganja. Mi smo partijska komisija, ne diskusijona tribina. Sakaš li da potpišeš ovaj dokument ili ne? Ne pada mi na pamet da potpisujem te laži. Dobro. Dežurni. Pusti do film od broj 1. Šampanjac posla onolikog uspeha. Izložba je senzacionalna. Ne znam, ja se ničega ne sećam. Znam samo da su mi mnogi ljudi prilazili, stezali mi ruku, tapšali po ramenu. Bilo je čak i nekoliko profesora sa moje akademije koji su mi isterali tvrdeći da sam netalentovan. I oni su nešto mucali i tapšali. Sa akademije su te oterali iz političkih razloga. U pitanju je tvoj otac. Kako stoji u dosijevu koji sam tražila i dobila, bio je neprijatelj Nove Jugoslavije i socijalističkog poretka streljan. Ali to je čista glupost. I laž. Znam, ali je kao i svaka glupost kopna. Jedina krivica mog oca bila je ta što je bio načelnik hirurškog odeljenja za vreme vlade Milana Nedića. I uopšte za vreme okupacije. On je specijalizirao hirurgiju u Beču. Naravno, nemački je govorio perfektno. Često su ga zvali u nemačku vojnu bolnicu na konsultacije. I on je odlazio. Čak je i operisao nekoliko nemačkih oficira. Moj otac je bio zatočnik Hipokratove zakletve. Ako si lekar, pomozi svakome. I neprijatelju, i prijatelju. Tako su i nastale te fotografije sa Nemcima. Znam, ali od tih nekoliko fotografija napravljen je čitav kriminalistički dosije. Moj otac je operisao pukovnika Brunera. Operacija je bila teška i komplikovana. Ali uspešna. Bili su mu jako zahvalni Brunerovi sinovi. Jedan je bio poručnik, a drugi takođe SS-ovac, mislim kapetan. U znak zahvalnosti pozvali su mog oca na ručak. I zatim su se slikali sa njim navali. Ali mog oca su prvo streljali. Kasnije su pronašli fotografije. Onda su napravili njegov posthumni dosije. A onda moj kriminalistički dosije. E, ja ih od tada mrzim. Ne mogu da ih podnesem. Ja na svakom komunisti vidim krvave ruke. Zar su i moje ruke okrvavljene? Ne, za Boga ne. Ali ja sam komunista. Bila sam komunista kada je tvoj otac streljan. Ja vas nikada nisam ubrajao u njih. Ja mislim da ste vi tamo zalutali. Ne, stvarno, ja sam uveren. Miroslave, dragi moj mladi prijatelju, ti si večeras jako uzbuđen zbog uspeha. Dokazao si da si veliki slikar, ali ja jesam ista kao i svi oni. Surova i netolerantna. Ne u detaljima, ali globalno, da. Partijska disciplina u krajnjoj liniji sve nas čini istim. Bednim, poslušnim i na sve spremnim. Razlika je samo u učestalosti, u ritmu. Neko to zlo čini stalno, neko samo kad mora. Ja vas zato i obožavam. Zato što ste tako strogi prema sebi. I zato što ništa ne uzimate za sebe. Hvala ti, Miroslav. Ali ti zahvalnosti želiš da me
Pomiluješ da me oslobodiš od krivice, jel? Ne, ja vam nisam zahvalan. Ništa vam ne opraštam. Ja vas volim. Ja sam zaljubljen u vas, drugarice Marija. Molim? Ranije to nisam smio da kažem, ali sada mogu, sada kada je sve završeno sa izložbom. Dao bih sve svoje slike, sadašnje i buduće, samo za trenutak vaše pažnje i naklonosti. Miroslav, ti si večeras mnogo pio. Možete me odbiti, ali ne možete me uvrediti. Miroslav. Smejte se. Smejte. Ali ja znam šta govorim. Ja nisam balavac, drugarice Marija. Ja moram da idem. Bolje bi bilo da ovo nikada nisi rekao. Ja sam želela da te često viđam, da pratim tvoj rad i da dolazim ovde u tvoje telje, da razgovaramo o umetnosti i o svemu drugome, ali sada je ovo gotovo. U redu. A zašto ne idete? Jeste hteli nešto da mi kažete? Miroslave, ja tebe isto volim i želim. Skoro bezumno. I sve je strašno. Poljubi me. Poljubi me. Baš beše uzbudljivo. A? Što veliš, drugar Brki? Šta da kažem? Žao mi je mog prijatelja, druga i ratnog komandanta. A si te nije žal, ali što se može? Istina je surova, ružna, a istina koju partija saka ne trpi nikakvo ulepšavanje. Imaš li nešto da kažeš, drugarka Marija? No. A vi je, drugar? Ajde. Ajde ti, drugar Švec. Ja smislim da treba iskati samo političko konotaciju. A privatno življenje, to se nas ko komisije zvezdne centralne komiteje sploh ne tiče. Upravo je, drug Franc. Ja sam reagovao prilično privatno. Politička neispravnost i dezorijentisanost, drugarice Marije, je očigledna. I, što rekli našata braća Srbi, kurva je uvek kurva. Sekoga ti seka, da? E pa, drugarka Marija, je potpišeš li? Ne. Držuni, pušti go film od broj 2. I to ti kažem. Sredne mene na uglu ulice Vojvode dobrim sa neki pijanac. Seljak iz Vojvodine, tako bar kaže. I kaže mi da mu je potrebna pomoć. Ja mu kažem, imam kod sebe 150-200 dinara, nema više, evo uzmi to. On kaže, ne, nije u pitanju novac, nego pravda. Ja kažem, kako pravda, čemu se radi? On kaže, treba mi moja zemljakinja, Marija Kirečkov.
Čuo sam, kaže, da je postala velika zverka i da se udala za još veću zverku. Pa hoću da je nađem, da saznam njeno sadašnje prezime, da vidim gde radi, samo ona može da mi pomogne. Ja mu priđem, unesem mu sud lice, nikakav alkohol se nije osjetio. I shvatim da provociram. I kažem, ne znam nikakvu Mariju, ne znam ni njenog muža, ne znam kako se preziva. On kaže, pa dobro, znaš ti nešto? Ja kažem, ja ne znam ništa. I on kaže, e onda da ideš ti u tri lepe. Misliš da je to bila provokacija? Pa da, sigurno. Ja sumnjam, znaš, sumnjam jer ako oni nas prate, čije je to mnogo suptilnije? Ako nas uhote, šta ćemo da radimo? Plašiš se? Da, plašim se. Plašim se da neću moći da te vidim ovako često, kao sada. Ili uopšte. Ali nećemo da kvarimo ovo divno popodne. Jesam i popodne mre u zavesama. Oktobarsko sunce jasne i zahunu dučić. Jeste dučić. Još jedan neprijatelj naroda. Zamisli takvog najboljeg pesnika proglasiti za izdajnika zemlje. Pa to mogu samo lopovi i kriminalci. Kaži do kraja, komunisti. Nisam htela da te vredim, pošto i dalje tvrdiš da si komunist. Ja jesam komunist. E, hoću da te pitam. Kad bi ljubičica plava u obliku ofarbanog maršala naredila da moraš da me ostaviš, šta bi ti uradila? Ne bih te ostavila. Vidiš da nisi komunista. Pola tvoje partije bi skočilo u hladnu Savu kada bi ovaj to zahtjela. Pa ti tako, sram te bilo. Znaš li, kada bi on zaista izdao direktivu da svi skoče u Savu, ne? Pjesku bi mu do kraja života. Ne, zamisli. Zamisli pola tvoje partije. Ne, cijela tvoja partija. Pliva ni Savu. Pa iz Save u Dunav. Pa iz Dunava u Crno more. E, to bi bile vesele se obe. A neko kod Crnjanskog, melanholične i tužne. Zamisli, Bugari ih vrate. Užas. Evo mi kvariš lepe snove, molim te. Vidi se da nisi dovoljno maštovit po pitanju moći vlasti. U tom slučaju bi ljubičica plava naredila da plivaju uzvodno. Razumiš? Pa dokle ko stigne? Čekaj. Ti hoćeš da kažeš da više voliš mene od druga Tita. Da. Imamo ušte filmovi. Još koliko? Desetina. I ovo što smo vidjeli dovoljno je. Ja ne mogu da gledam ništa ove gadosti. Imam sve. E pa, drugarka Marija, ke potpišeš li ovaj dokument ili ne? Ne. Dobro. Onda ti predlagam.
sve filmove, trake i spiskove, poslaćemo drugu Titu i suprugu drugarice Marije, drugu sekretar. Preko naše službi pustit ćemo u usmenu javnost, odnosno u čarsiju, priču o snimcima i kamerama koje je instalirao Miroslav Bojić, jer odavno beše zavrbovan da radi za UDBA. Tako ćemo dobiti dve stvari. Pod jedan, skinuti oreol disidentstva sa tog pozivnog genija Žigola, i pod dva, drugaricu Maju ćemo predstaviti u svoj bedi i ponoru nimfomanije i kršenju najosnovnijih principa na partija. Drugari, da li se slažete s ovim zaključcima? Slažem se. Znači, jednoglasno, dežurni, neka je otpratat drugarka Marija. U toj komisiji i mogu da ti kažem kao svom drugu i prijatelju. Gde je ona? To ne znam, ali znam da nije vredna ni tebe. Ništa te više ne pitam. Ako ne znaš gde je ona, onda nemamo šta više da razgovaramo. Ne bi smjelo da odbacuješ svoje prijatelje i drugove tako. Ako neko želi da bude moj drug, onda ne treba da bude član manipulisanih policijskih komisija. Ta komisija je oformljena na najvišem mestu u ovoj državi. Stići ću ja na to najviše mesto. I neću se iznenaditi ako otkrijem da je to bila prljava ujdurma. To je savezna partijska komisija i ti nemaš prava tako da govoriš o njoj. Zažalit ćeš ti zbog ovoga. Napolje, Barabo. Naš gost je akademik Branko Krstić. Naš najeminentniji ekspert i teoretičar umetnosti. Druže Krstiću, kako ocenjujete današnji kulturni trenutak? Pa današnji kulturni trenutak pun je uspeha i blistavih uspona. Mnogo dobrih knjiga se pojavilo, mnogo izložbi, pozorišnih predstava, filmova. A sve to govori o sjajnom spoju i ravnomernosti kvantiteta i visokog kvaliteta. Istovremeno govori o velikoj brizi naše zajednice, naše radničke klase, naše partije za kulturu i za duhovno dostojanstvo čoveka. Vidite, malo je zemalja danas u svetu u kojima se tako uspešno peva, slika, piše, vidite, tako slobodno. Druže akademiče, u poslednje vreme pojavili su se neki napisi u štampi koji ukazuju na izvesne devijacije u našim kulturnim zbivanjima. Kako vi to ocenjujete? Da. U svakom žitu ima kukolje, da, što kaže narod. U ovolikom bogatstvu umetničkih kulturnih događaja može da se provuče nešto loše, nešto što ne odgovara našoj sadašnjosti i budućnosti, nego jeli, vuče u prošlosti i nazadnost. Mislite li na izložbu Miroslava Bojića u Velikoj modernoj galeriji? Pa i na to. Vidite, tačnije, pre svega na to, nije se smelo dozvoliti da jedan nesvršeni, večiti student likovne akademije, sumnjivog talenta, sumnjivih ideja, sumnjivog načina mišljenja, dobije takav publicitet i pohvalu. Ali, na svu sreću, to je kratko trajalo i ja sam siguran da se nešto slično više nikada neće ponoviti. A kako to preduprediti? Pa,
širokom demokratskom akcijom, reorganizacijom sekretarijata za kulturu. Vidite da je tamo odlučivo nekakav savjet ili da je recimo velika moderna galerija imala autonomnost u smislu umetničkom i visokoestetskom, ne bi se pojavila ta reakcionarna i, vidite, moram reći, neprijateljska zbirka slika i crteža. A mislite li da je problem u suviše velikim ovlašćenjima sekretara za kulturu? Pa, moglo bi se reći. Odnosno, sasvim pouzdano se to može reći. Jeste da je drugarica sekretar doktor istorije umjetnosti, da, ali, vidite, ona nije sveznajuća. Ili kako neki kažu, nije sveznajuća, ali je svemoćna. E pa, zbog te njene svemoći dogodila se ta nesrećna izložba. I to je zapravo srž ovoga što hoću da kažem. I opet vas pitam kako to sprečite. Pa ja vam to dobro. Danas si poranio. Pa idem na utakmicu, nego je vam bolje ovde? Trebalo je mesec dana da prođe da se sećaš da me to pitaš. Bilo mi je neugodno. Čutali ste, sve vreme ste samo čutali. Evo sad vas prvi put čujem da govorite. Gubila sam moć govora. Su mi pozvali lekara, davali sedative, pa sam ležala i rekli su na nervnoj bazi i kao što vidiš sad je prošlo. Si me pitao, pa da li vam je bolje? Mislim, visina, vazduh ipak. Da, on gledam kišu, oblake, zvezde i a sam tu na Stunjskom trgu, gradski komitet je desno, ja? Možda, možda. Nisam obratio pažnju. Ne smiješ. Kažeš. Da, hoćeš da mi kažeš koji je mesec? Teško mi je da izračunam, pošto sam dugo spavala u direkcijama, pa mislim da je neki početak aprila. Ja? Možda, možda. Verovatno. Hoćeš da mi kupiš cigarete, daću ti novac. Drugarice Marija, doktor vam je zabranio cigarete. Kako se oni brinu o mom zdravlju. Ja bih sada morao da idem, drugarice Marija. Ko igra, ne smeš da kažeš. Šta se dogodilo, docente Boroviću? Pa me tako hitno tražite. Došao sam da vam kažem, profesore, da ne prihvatam docenturu i da napuštam fakultet. Šteta. Baš šteta. Zašto? Posle onog vašeg intervjua na televiziji, dođi mi da nestanem.
Da se sakrijem i od vas i od sebe. A to je... Ja sam govorio što mislim. A ti koji se zalaže za ljudska prava i slobode, isključivi si od najtvrđeg staljiniste. Ali kako ste mogli da kažete ono, Miroslavu? Pa za istu tu televiziju ste prošle godine govorili nešto sasvim drugo. Pa pretpostavimo da sam promenio mišljenje. I imam pravo na to. Samo budale ne menjaju mišljenje, zar ne? I ono za Mariju. Do duše za nju me baš briga. Ali vi ste se hvalili njenim prijateljstvom. Hvalili njen ukus, otmenost, stručnost. To su sve epiteti u drugarici Mariji. Šta je partija tražila od mene? Uradio sam. Partija bila veoma zadovoljna i nagradila me. Dozvolila je da promovišem svog štićenika, ilegalnog disidenta Borovića, za docenta. I obezbedila mi stan. A zar vam je mali četvoroseban stan za vas i vašu suprugu? A što se docenture tiče, ja nisam tražio da činite za mene bilo šta, pogotovo ne nešto ovako gnusno. Nije reč ni o četvorosobnom, ni o petosobnom, ni o šestosobnom stanu, reč je o dvosobnom stanu za docenta Borovića. Stan za mene? Da. Ali, sada sve to pada u vodu. Kad odem sa fakulteta, stan dobija neko drugi. Sačekajte malo, molim vas. Moram još jednom da razmislim s vama. Evo. Čekam. Sa zadovoljstvom. Razmišljam o starim i o mladim huljama. Pa kao što vidiš, i stare hulje sasvim se dobro drže kad ih posluži zdravlje. Ipak, mlade hulje su nenadmašne. I nenadmašive. Ostalom, to sam ti već objasnio, nego... A ti svakako znaš, pretpostavljam da znaš da su Miroslav i... I Marija bili ljubavnici. Da. Pa? On je nju zaista voleo i mislim da je još uvijek voli. To ja najbolje znam, profesore. Miroslav i ja smo veoma dobri prijatelji. A da li je voleo ženu ili ministarku? Ona je lepa, produhovljena i pametna žena. Potpuno shvatam da se takva žena može iskreno voleti. Ma da, možda si u pravu, da. Ali vidiš, nije stvar u tome. U pitanju je nešto mnogo gore. Znaš li da su snimali njihove ljubavne sastanke? Šta? To je odvratno. To je skandal. To zaista liči na njih. Ne zaleči se. Kameru u svom sobstvenom stanu, iznad kreveta, ispod kreveta, vrata, prozora, kupatila, ko zna gde još, postavljao je lično naš prijatelj. Veliki slikar i buntovnik Miroslav Borić. Šta to govorite? Sramo zbilo! Ti znaš da si moja slabost. I kao sin mog najboljeg prijatelja i kao stručnjak. Tebe ne bih lagao. Saznao sam to od onih koji to znaju. Pouzdano znaju. Ne vjerujem. Sine, kunem ti se grobom moje jadne izmučene majke. Ti znaš da je to jedina svetinja koju poštujem. Istina je sve ovo što sam ti rekao. Možda su vas slagali. Ti isti koji su vama to rekli. Sitni udbaši. Da, verovatno su i udbaši. Daleko od toga da su sitni. Rekli su mi drug Riste, predsjednik komisije za ispitivanje celog slučaja, i potvrdio drug Mrki, član komisije. Drug Mrki? E, kao što vidiš, mnogo velike glavonje. A ne, nisam ja sa njima tako blizak da mi se oni poveravaju, ali zahvaljujući mom inkriminisanom intervju, od zadovoljstva postadoše neobično iskreni prema meni. A da naravno morao sam da dam časnu partijsku reč, da to neću nikome reći, jer kažu, ne žele da se sazna kako je drugarica Marija ispala smešna, bedna i jadna. Ona njihova drugarica je tako. I tome slično. Pa zašto onda meni govorite kad ste se zakljeli? E pa ja jesam od soja starih hulja, ali ja da te zakljete ne držim nogu. Upotrebljavam je tako kao kesu iz trgovine. Bacam je na prvom ćošu.
Miroslave, Miroslave. On je bio jedan od najradikalnijih i najhrabrijih ljudi koje sam poznavao. Pa, valjda ti je sada jasno. Otkuda mu toliko hrabrosti i radikalnosti, principijelnosti? Jasno mi je. Ajde, idi u opštinu odluku. Tamo te čeka rješenje za stan u Kosovskoj ulici. Stan je gotov, uzmi ključeve i već sutra možeš da napustiš svoju periferijsku podstanarsku sobu. Možda ću i primiti te ključeve i možda neću napustiti fakultet. A i zašto bi, docente Boroviću, ti u ovom panoptikumu Vataroša i Čankoliza izigravao Bruta ili Sokrate? Uzmi, budi i znaj da si sve to zaslužio. Više od mnogih koji sve to već imaju i jesu. Ne kolebaj se više. E, a na Miroslava se ne ljuti. Ko zna kakva ga je nevolja, kakva prijetnja, ucena, materala na sve to. Verovatno. Ali nikad. Uzet ću te ključe. Kažem vam to, profesore, docent Boravić. Požori u ime Hrista i bezgrešno Karla. Drugarice Marije. Spremna sam. Ponesite samo vaše lične stvari. Samo da uzmem mantil i tašu. A hoću li imati tamo peškir, četkicu za zube i... To vam neće biti potrebno. Doviđenja, drugarice Marija. Ja ne idem sa vama. Ne, mi imamo neka neodložna posla na Obilićevom vencu. Već kasnimo. Idemo drugo. A ja? Gde ja da idem? Gde god želite. Šta znači to? Upravo ono što sam rekao. Gde god hoćete i kuda god poželite. Znači, ja sam slobodna. A zašto ne biste bili? Koliko je meni poznato, drugarice Marija, vi nikada niste bili lišeni slobode, niste hapšeni, osuđivani. Doviđenja, drugarice Marije. Dve duple gorče kafe i dve čaše vode. Da li odmah da vam donesem ili možda čekate društvo? Ja ne čekam nikoga.
Bravo, svakom slučaju. E, ajdemo odavde. Ja moram da pozdravim. Pa ti su lud. Mora da isto okolo policije. Baš me briga, moram da se izvinim što sam poznavao Miroslava i što smo bili dobri drugovi. Dobro. Ja idem. Dobar dan. Dobar dan. Jeste to vi, drugarice Marije? Mislim da još uvijek jesam. Mogli li sedmi na trenutak sa vama? Neću vam smetiti. Biću vam zahvalna. Da sam se toliko promijenila da se bolnite. Da, ali nabolje. Oslabili ste i ostali lepši. Hvala. Odavno nisam čula ljubaznu reč. Vi sigurno ne znate ko sam ja. Ja sam asistent, pardon, docent Borović. Znam ja vas dobro. Hoćete nešto da popijete? Da, konjak. Dupli konjak i dve duple kafe. Miroslav mi je često pričao o vama, rekao mi je da ste vi njegov najbolji drug. Bio. Posvađali ste se? Da, zapravo ne. Ja sam prestao da mu se javljam. A kako je Miroslav, slikali? Ne znam i ne želim da znam. Ako hoćete da pričate o njemu, evo ja ću odmah otići. Zašto? Čime vas je toliko uvredio? Ja se izvinjam ako ste mi diskretna, ali on je vas toliko volao. Da, i meni je pričao da vas voli. Ali sačuvaj nas Bože njegovih voljenja. Ne razumem. A i ja ne razumem, ali tako je. Šta je tako? Drugarice Marije, ja sve znam. Zaista sve znam o filmovima, snimcima, tajnim kamerama. Uostalom, cela čačija o tome bruji. To su oni pustili u promet. Da, uz pomoć Miroslava. On je instalirao. Zapravo dozvolio da se u njegovom stanu postave prisluškivači i kamere, zato što je odavno saradnik UDBA. Isključili smo ga iz odbora za slobode i veliki broj mladih intelektualaca i umetnika neće da čuje više za njega. Mnogi su i njegove slike vratili, čak i oni koji su ih otkupili od njega. Bože moj. Jadni Miroslav. Šta, vi ga žalite? Vi ga zaista žalite? Dakle, zaljubljene žene su. A ne znam što sam te da kažem, izvinite, molim. A ko vam je rekao da je Miroslav to učinio? Da je zaurobovan od UDBA. Da. Rekao mi je moj profesor, akademik Krstić. A njemu su rekli drug Riste i drug Mrki. Predsjednik i potpredsjednik moje komisije. Da li biste mi učinili nešto? Bilo šta, recite. Idite i pozovite Miroslava, recite mu da odmah dođe. Sve bih učinio za vas, apsolutno sve, ali ovo neću. Slušajte, Borović. U redu. Slušajte, Borović, to je namještaljka. Klasična policijska namještaljka. Kada nisam htjela da potpišem neki suludi ugovor od 128 svojih ljubavnika koje sam izdržavala o državnom trošku, taj nesretni Riste je rekao da će filmove poslati Titu, imam suprugu i da će preko agenata po čaši proširiti priču kako je Miroslav plaćenik, cinkaroš i... Shvatate? Ne baš. To je rutinski posao. Jednim udarcem više muva. Hoćete da kažete da je moj profesor... On je upotrebljen. On je slabić i karijerista. I oni su mu to rekli u poverenju, jer su znali da će on to reći vama i još mnogima. I da će to shvatiti kao najveću milost vlasti. Izgleda da ćete me ubediti da sam ja velika budala. Suština ovog sistema je da sve nas učini budalama. I da nas ubedi da je naša beda i glupost naša imanentnost, a njihova manipulacija. Ne pristanite na to, Boroviću. A vi... Zar vi niste... Ja više
nisam njihova. Ovo je prvi dan moga života. Ja nemam prošlost. Ja imam samo sadašnjost. I možda budućnost. Kratku. I pozovite Miroslava. Objasnite mu i utešite ga. Recite mu da odmah dođe. On je vas volao, to je bez sumnje, samo... Ne mislite da je neugodno da vas ovdje vide zajedno? Borović, zar posle onolikih filmova treba da se krijem da bih sa Miroslavom popila kafu? Upravo ste. Idemo odmah. Pre dva dana Miroslav je vratio atelje i otputovao. U stanu njegova sestra. Kaže da danima ništa nije govorio, da je spalio sve svoje slike i da je otputovao preko granice. Gde? Ona nije znala da mi kaže. Rekao je da će se možda javiti, a možda i neće. Da će pokušati da zaboravi svoje ime i svoj maternji jezik. Eto, to je rekao. Ja sam goterao. Nekotično, ali kriv sam. Kriv sam zato što sam glup, zar ne? Treba li da vas otpratim? Nije potrebno, Boroviću. Tamo kuda idem, poznaju me. Dozvolite mi barem da vas povezem, toliko mogu da učinim za vas. Da li sve u redu? Da. Idite li?